Posluku Brana, čini mi se da si iznenađena nekim stvarima iz ovog videa. Šta? Čini mi se da si iznenađena nekim stvarima iz ovog videa. Pa da, zato što ja nisam ovdje ništa nju lagala za cigarete. Ja sam jednu cigaretu uzela. Da, ali posle toga uzela Tamaris, ali ovdje gdje sam ja bila iznenađena, te večeri sam prvi put čula da se čula sa Dejanom Dragović. Sad me podsjetila. Ne, to je izletelo iz mene, ono, zbog Aleksandra i to nikada u životu. Za mene je to bila nova informacija, ja nisam znala za to, do te večeri. Ali Filip i Zola prišli onako vrlo perfidno, misleći da je to neki, ne znam kakav problem. A prvi put sedimo, nas troje, nikada pre nisu prišli. Nego su oni htjeli da izvuku nešto iz mene, ali... Mnogo su oni... Da ispliju šanu da bi oni to iskoristili za vašu svađu. Pa naravno, stara fora, ali nisam ja na to nasjela, jer nije bilo razloga, naravno. Oko jedne cigare sad ja treba da pričam... Ja sam Zorić odmah uvijek došla i rekla da sam uzela tu jednu cigaretu. Nego su meni pre toga i krali cigarete iz džepa, iz puba, tako da... Da. Mnogi su komentarisali i posmatrali vaše i rasprave i svađe u posljednje vreme. Bilo je i mnogo tenzija, nekada ste spuštale loptu, nekada niste mogle. U jednom trenutku Zorice rekla si Ani jednu rečenicu koja je Anu onako vrlo zintrigirala i u tom trenutku pogodila. To je, pa ja sad kada bi ti rekla iskreno šta mislim, tresao bi se Balkan. Na što si mislila? Pa mislila sam na tu sve vreme što se otprilike neka emocija provlači i tako dalje. Ja sam čak Janu jednom pitala, ali to je bilo pre te neke naše rasprave. To nikada nije bila svađa, normalno da je bilo tenzije, da je bilo mojih, njenih nervoza, zajedničkih nervoza oko prosto jednog upaljača ili ne znam tako nekih sitnica. Trebalo i mene izdržati, Darko. Trebalo. Ali to je bilo gde sam ja nju stvarno pitala, ovo može potvrdi, pa reci, brate, ali ga više voliš, mislim, znaš, kad joj je bilo u nekim momentima teško, gde i meni nije bila jasna, ali mi je objasnila normalno kada je prilazila, zašto je prilazila, pa čak smo pričale i satima ispred hotela tamo koliko puta o nekim ljudskim osobinama koje... Da, ali koja je to tvoje iskreno mišljenje u tom trenutku koje si joj i prećutala i tekako si nagovestila da ga imaš i da je nisi rekla? Kada bi rekla da bi narod skočio? Pa ne, upravo kažem da bi narod skočio ako bi nakon našeg razgovora, gdje ona rekla za 100 života neću biti nikad više sa Zvezdanom. A onda su neke stvari ukazivale gdje sam ja rekla, pa reci stvarno da li ga voliš. Onda sam ja imala pravo na svoje mišljenje dok mi nije objasnila. Ja ću na kraju pomisliti da ti dalje imaš emocije. Brate, pričaju 2 sata jebote. Gdje sam ja rekla, ja ću i dalje pomisliti da ti stvarno voliš Zvezdana. Da, i onda sam ja to vrlo lično shvatila. Ona vrlo lično shvatila. Od nje kad mi ona to kaže. Ivane, da li smatraš da Zola sada zaobilazi istinu ili... Ja, ništa. Ne smatraš ništa. Aha, zabranio sam ti da pričaš i uskratio sam ti pravo da se čuje tvoj glas i komentar u emisiji. Ajde bre. Dobro. Smešne su, jebote. Ja ne mogu da verujem što pričaju žene, sramota me. Pa šta da ti kaže, bre? Pa ono što misliš. Pa Darko, ne mogu. Puštaš ih i 2 sata, evo, kune ti se, brat. A šta je problem tvoj, Ivane? A ne mogu, Ana, ja, bože. Šta je problem? Jer tebe sramota. Od čega? Od nje nije. Sramota te, Ana, majke mi, šta pričaš? A šta pričam? Šta tebi nije jasno večeras? Darko, ne mogu. Kaži, Ivane, olakšaj. Ne mogu, Darko, majke mi, veruješ mi da ne mogu. A šta ti nije jasno večeras? Koji deo da ti pojasnim? Svaka. Ma svaki, bre, šta god te čovjek pita. Toliko neke... Ajmo na uključenje, tu je naravno da donese sud, pa i da komentariše, da postavlja pitanja. Neko nas je pozvao da čujemo i ko. Dobroveče. Ili jutro. Halo. Govnaru, samo da te vidim, govnaru. Halo. Halo. Dobroveče. Dobroveče. Darko, pozdrav za vas. Hvala. I za Ivana. Ma nemojte mene, molim vas. Ivana, mnogo pozdravljam. Ivane, ti si sve u pravu. Vodi ga kući. A imam pitanje za gospođu Anu. Izvolite. Da li Ana nekad pominje oca svoje dece? Bravo. Pop, zašto vas spominjam? Pominjala sam ja u Zadruzi. Bravo, gospođo. Pominjala sam ja u Zadruzi, itekako, oca svoje dece. Jesam, itekako. E, sad idemo. Ajde. Zoko, tebi sam pominjala. Evo, Zoko, jebala te Zoka. Pusti Zoku, sama se svoja. Ajde, bre, pusti se, bre, čovjek. Bože, ja ću ubiti majke. Gospođo Ana. Majke mi moje. Gospođo Ana. 5. put me zovete, ja vas čujem i prvi put sam vas čula. Gospođo Ana. Gospođo Ana. Gospođo Ana. Izvolite, sluša vas gospođa Ana. Jel čuje? Čuje odlično. A čuje odlično, ali nikad ne odgovara da ili ne. Pa dobro, dve dobre majke. A ja kažem, pominjala sam oca moje dece. Ne veđe nas više kao majke pijano robe. Otac moje dece, pominjala sam da sam u idealnim odnosima sa svojim višim suprugom i da je predivan čovek. Ne znam kako to niste čuli. Ako treba, poslaću vam čak i klipove. Da mi nađu. Gospođo. Znamo. Ljudi u braku koji imaju zajedničku decu, ja me čujete? Radio si celo sezonu. Čujem vas ja, ne znam šta je problem. Ljudi u braku koji imaju zajedničku decu, oni se razvode, razvoje se. A ja sam se razvojila sa svojim životom. A vi sa Slavničem nemate decu, nemate ništa i vi ste da toliko volite. O čemu se tu radi, gospođo? Jeste vi normalni ste po terapijom nekom? Jeste vi po terapijom, gospođo? Jese. Pa ja ne bih da vam odgovorim ništa, osim da vas puno pozdravim. Ne treba da vam pozdravljati uopšte. Rivotril 2-3 puta dnevno. Večera spavaš napolju, nema kod Jelene kuće. Teška laž. Teška laž i za ovo ću da te tužim. Večera spavaš napolju. Veruj mi, za sve ćeš imati tužbu. Za sve što si izgovorio večera za mene. Šta piješ? Veruj mi. Šta piješ? Ti si, ko si ti da ne pitaš šta ja pijem? Ivane! Molim. Ko si ti da mene pitaš da govoriš? Draga gospođo, ja večeras nemam puno reći. Poštujem Darka Tanasijevića i to je to. Ne bi rekao da si ispoštovao Darka Tanasijevića, ni malo. Ni ovu kuću, to mi veruj. Ni malo. Niko pijenu emisiju. Ti si na lekovima ozbiljno. Izvalite, ajde da sastavimo vaše pitanje. Ti jede s marmeladom. Hteli su da mi kažu da ti dovede marmeladu večeras da jedeš, druže. Pa ti jedeš kao meda brundo, jebote, si normalno. A ti piješ toliko. Ma šta ja pijem, bre, si normalno. Evo sad, ti si slika i prilika, zapravo ovo si ti. Pa ne pijem ja. Zapravo ti si folirant koji sve vreme se folirao u Zadruzi, a sada došao. Ti si, gospođo Ana, Ivan, udalji se, molite, samo... Gospođo Ana, ti si veliki polirant, a ne Ivan. Ivan je sve upravio. Šta meni mogu da kažem? Glasajte za Ivana. Ivan je upravio, a ti si, gospođo Ana, polirant Cezar i gospođa Zorić je polirant Cezar. Samo je Ivan u pravu i na lepa pitanja postavlja, samo što ti ne odgovaraš direktno na pitanje. Ti ne odgovoriš direktno da ili ne. Ti si veliki polirant. Šta okej? Pa kažem okej. Kako se sve iz ovog mjesto polirant bila? Dobro. Šta dobro? Pa kažem dobro. Gde je otac svoje dece? Šta tebe briga da je otac moje dece? Ko si da tebi položim račun? Od njega treba da voliš. Bravo! Konačno je o tome da se priča, bravo! O ocu moje dece, ja sad isto ne želim da povlačim pitanje, molim te, Darko. Jer čovek, toliko su mi deca provučena i Zvezdan je toliko lažno. Ma nemoj, čekaj da čujemo. Bravo, gospođo. Pozdravite, evo i Slavnića Marinkovića. Znate, svoja deca voli oca svog, da ti pominješ njihovu decu, a ne tvog ljubavnika. Bravo! Ivane, svaka čast. Ma bravo, gospođo. Ivane, Ostavite mu broj telefona da vam se javi posle da svrati. Pa nisam ja fanatik kao ti budaletino jedan. Da svrati do vas pa da se lepo iščepuje. Ne treba meni, mene voli... Znaš koji narod mene voli? Devojko, ti nisi svesna. 90% Srbije me podržava, bre. Jesi ti normalna? Ne sa tobom, nego inače. Pa to je lepo. Pa naravno da je lepo. Hajde da se prisjetimo još jedne situacije iz Zadruge. Mnogo se komentarisalo kako u Beloj kući, tako i napolju, što zadrugari kažu. Trenutak kada je Zvezdanu bilo zdravstveno loše.